Utakmica je završena 1:0. Prvi put u okvir gola, Leskovčani su šutnuli kod penala. Poveli sa 1:0. Prema našoj proceni penal je postojao. Ivica Stanojević je na provokaciju Nenada Mitrovića u 64. minutu dobio drugi žuti karton. Fudbaleri Radničkog imali su dve stative. Rekao bih sve ukupno da su možda bili bliži tom remiju, ali je bilo i nekih čudnih okolnosti tokom utakmice o kojima zaista u ovom trenutku ja ne želim da komentarišem. Mile Tomić je sa mnom. Ipak je ova serija prekinuta, ja bih rekao, u nekakvim čudnim okolnostima u kojima su Leskovčani možda i po kvalitetu svom, odnosno onome što imaju, nadvašili sebe. Dobro, igrači Dubočice su iskoristili tu jednu priliku koja im se ukazala, odnosno koju smo i mi na neki način napravili, taj 11-terac su pretvorili u gol i na kraju zasluženo slavili. Mnogo nervoze bilo u ovoj utakmici zadnjoj, možda malo i nerazumljivo, možda i nekih drugih stvari, ali ja o tim stvarima nikad ne volim da pričam niti da razgovaram. Mi moramo da se okrećemo sami, samo sebi i našem načinu igranja. To jedino vodi ka uspehu i to je do sada davalo rezultate. Na kraju krajeva, kad vodimo račun, sad posle, ja sam jako, jako trezan i posle ove utakmice ništa me ni pobjede ne bi mogla da izvede, kao ni ove pobjede što su do sada bile, ni ovaj jedan poraz ne može da me izvede iz nekakvog takta. Na kraju moram da čestitam ovim našim igračima jer su zaista od ovih 7 utakmica, koliko sam ja sa njima, napravili jedan dobar skor i mogućnost da se kroz dobre pripreme u drugoj polusezoni nastavi borba za prvo mesto. Videli smo dva različita poluvremena. U prvom Radnički imao te prilike, Željko Dimitrov, Saša Mitić stativa, Dimitrov ponovo. U nastavku je bio strahovit pritisak, rekao bih, sa svih strana. To gde god Radnički igra, to se mora očekivati. Prema tome, ovaj tim mora da bude na tom nivou. Naravno da ovom timu fali i tog iskustva i tih takmičarskih elemenata, naravno da oni kroz utakmice rastu. Do sada je to bilo kroz pobede, ovog trenutka je to utakmica koja je izgubljena na našu žalost, ali to je fudbal i to je sport i iz ovog mora da izvlačimo pouku i da idemo dalje.